Poštovani predstavnici medija, dozvolite da na kraju iskažem i tri razloga zašto će nas četvoro narodnih poslanika Srpskog pokreta Dveri takođe bojkotovati današnju skupštinsku sednicu. Prvi razlog je veoma važan, a to je poštovanje potpisanog sporazuma sa narodom i stajanje iza onoga što smo potpisali zajedno sa građanima Srbije na protestima 1 od 5 miliona. Tamo jasno stoji da ćemo napustiti sve parlamente od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa, što smo i učinili, i ne vidimo ni jedan jedini razlog da se vratimo u te parlamente, jer naši osnovni zahtevi sa protesta 1 od 5 miliona od 13. aprila nisu ispunjeni, a tiču se slobode medija i slobode izbora. Drugi razlog je što nikada nisam voleo televizijski format koji se zove reality show i ne pada mi na pamet da od Narodne skupštine Republike Srbije pravimo reality show i ne daj Bože da mi, narodni poslanici, u njemu učestvujemo. Pozvao bih se na stručno mišljenje koleginice Sande Rašković-Ivić i ono što danas ovde treba da se desi od 16 sati jeste zapravo seljenje televizijskog formata Zadruge sa televizije Pink u Narodnu skupštinu Republike Srbije i formiranje jednog novog žanra pozorišne umetnosti koji bi se mogao nazvati blesava zadružna psihomonodrama. I treći razlog je naravno suštinski. Ovo je zloupotreba najvažnijeg nacionalnog i državnog pitanja teme Kosova i Metohije. Neko ko se pravio lud, ili se možda nije pravio lud, 6 godina, jer je poslednja sednica na temu Kosova i Metohije održana u aprilu 2013. godine, sada se dosetio da dođe u Narodnu skupštinu Republike Srbije kada opozicija bojkotuje zasedanja Narodne skupštine. Druga stvar, jedini pisani trag onome što se dešavalo u tih 6 godina, iza zatvorenih vrata, van očiju javnosti, bez pregovaračke platforme, bez ovlašćenja bilo koga, jeste zapravo, verovali ili ne, izveštaj Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji naravno ne potpisuje Aleksandar Vučić, već potpisuje direktor Kancelarije Marko Đurić. I sada će od 16 časova Aleksandar Vučić kao predsednik Srbije, pazite ovo, da obrazlaže izveštaj o Kosovo i Metohiji direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića. Što vam je valjda onaj završni, ako vam je bilo kome bio potreban dokaz da je taj čovek, taj nesrećnik, ustavorušitelj, zapravo zloupotrebio i uzurpirao sve državne institucije, pa verovali ili ne, predsednik Republike obrazlaže usmeno pisani izveštaj direktora jedne kancelarije Vlade Republike Srbije. To govori o bolesti sistema. I nama ne pada na pamet, kao odgovorni ljudi, a vidite i ujedinjenu opoziciju, da učestvujemo u daljoj razvoju bolesti sistema u kome mi danas živimo. Da li smo dobili pisani izveštaj Aleksandra Vučića? Da li se zna koji je njegov plan u poslednjih 6 godina ili u narednih 6 godina? Da li se zna šta je tajno pregovarao sa Hašimom Tačijem? Molim vas, pa nećemo valjda da učestvujemo, da ponovim još jednom, u blesavoj, zadružnoj psihomonodrami. Ono što je važno, i sa tim ću završiti, mi zapravo nastavljamo da radimo svoj posao, a to su protesti protiv ove diktatorske, kriminalne, lopovske i izdajničke vlasti. Subota, 1. jun, 6 meseci od prvog protesta ujedinjene opozicije protiv vlasti koji je održan u Kruševcu, i subota, 8. jun, 6 meseci od prvog protesta 1 od 5 miliona, ili kako se tada zvao, 100 prljavim košuljama ovde u Beogradu, a tada u subotu 8. juna čitava Srbija ustaje i protesti će biti organizovani u više desetina gradova i opština Srbije, što će zapravo pokazati da protesti i tekako traju i da mi nastavljamo i ne odstupamo naših zahteva iznetih na velikom narodnom opozicionom protestu pred više desetina hiljade ljudi održanog 13. aprila ovde ispred Doma Narodne skupštine, a to je sređivanje stanja u javnim medijskim servisima, pre svega na Radioteleviziji Srbije, to su smene i promene u REM-u kao državnom regulatornom telu za elektronske medije, i naravno fer i pošteni izbori. I od toga nema odstupanja. A što se tiče parlamenta i normalizacije rada parlamenta, vama je poznat naš stav, dok je Maja Gojković predsednik Narodne skupštine, nemamo o čemu da razgovaramo.
kada bude smenjena Maja Gojković, možemo da razgovaramo o normalizaciji parlamenta. Sa Majom Gojković parlament nije normalan. Bez Maje Gojković možda ima šansi da parlament ponovo bude normalan, pa ćemo o tome onda i razgovarati. Hvala.